Moram ići, ajde, već je jutro. Ajde, noć, dan, kaj god. Idemo pecat! Ah, imam tekmu danas i moram učit za ispit. Sine, sad će ti tata nešto objasniti. Zamisli da te udari kamion. Okej. Okay. I onda još jedan kamion. I još jedan kamion. I još padne avion ravno na tebe. Da. Zamisli svu tu bol. E pa vidiš, toliko me boli kurac. Aj, oblači. Dobro, šta će nam to? Treba nam, to nose pravi ribohvatači. Evo, došli smo. Ali, tata, tu se ne smije pecati. Šta ne smije, ja smijem sve. Drži štap. Evo ti. Šta će mi to? To ti je mamac. Dobro, šta ti misliš ulovit na ovo? Dobro, mali, aj tišina, jesi ti ribohvatač ili ja? Dobro onda, ribohvataču, koliko si riba do sad ulovio? Nije to sad bitno, aj zakači. Aha, nije bitno, okej. Okay. Veća riba jede manju ribu. Nije li to iz potrage za Nemom? Ne, uostalom, riba najbolje zna kako je uhvatiti. Gledaj sada, otpustiš rolu, držiš prst, zamahneš i leti ona sama. Dobro. O. Ok, koliko još? Evo, sad će, sad će. Sad će, sad će. Dobro, jesi ti to na mobitelu? Daj. Koncentriraj se, nemaš ovako lovit, ozbilji se. Koji je tvoj problem? Cijeli dan smo ovdje, ništa nije grizlo. A jebi ga, izgleda sam ovdje već sve polovio. Aj, vodim te na drugo mjesto. Ok, imam previše pitanja. Aj, samo šuti i pecaj. Jebo, te ne mogu je to zopnati, tu pičku moci. Evo ti. E pa vidiš, toliko me boli kurac.